gastromaratonac. Ja sam u jaknuti se skinuo. Ja sam ugrijao se. Ugrijao se, da. A ja ću sad da se skinem. Opet se vraćam na ono, uvijek se zeznem. Sad se skinem prema što jednom za volan, jer skinem za volan, nema veze. Idemo, danas ne idemo puno daleko. Ne idemo, Bogu hvala, se malo odmorilo. Ali, idemo u nešto kvalitetno. Kvalitetno, da, idemo kod Aranđelovca, Bukovik. Možda od kad snimamo, sigurno smo najviše komentara dobili da obiđemo Mali Hrast. Pečenjara Mali Hrast koja je poznata po prasećim bajdericama. Po bajdericama, da. Pečenje bez kosti. Tako da jako dobre recenzije, ima 4.8 i oni nemaju dugu tradiciju, možda 12, 13, 15 godina, tako nešto. Ali su ostali za kratko vreme baš poznati. Tako da idemo na preporuku. Čuli smo za njih, idemo da vidimo šta Marko to radi, kakvu magiju sprema i da li će nam otkriti neki detalj za naše gledalce. Vidjet ćemo. Svaki put nas vodi na autoput. Da. Znate što misliš? Posljednja emisija kod Jonusa, do 1. januara, koliko će pregled imati? Za sad ima 40 nešto hemija. Za 4-5 dana. Ovo je baš zanimljivo pitanje. Da, ajde da vidimo. Sinoć, ono nešto kad smo se dopisivali, baš mi je odzvonilo u glavi kad si rekao čekam da Jonas pređe 40 kap pa da idem da spavam. Da. To je neke 4 dana do objavljivanja. Ajde da bacim neku procenu na 100 hiljada. Preći 100 hiljada. Ti si baš, ovo je put si ti ono. Ambiciozan baš. Da, ja kažem ajde 85. Zaslužuje taj misli. Taj misli zaslužuje. Strahinje, šta ti kažeš? Jonas! Da. Do 1. januara. Sad ima 42-3 hiljade. Za 4-5 dana. Ja sam ubeđen da prelazi se to tako. Znači, ja sam najskromniji danas. Vraćamo se u Novi Pazar. Vraćamo se, sigurno. Da li da snijamo ili privatno, u svakom slučaju se vraćamo. Ne, snimat ćemo. Imamo materijale. Imamo. Ima tamo se snima. Već je dogovoreno. Nećemo dati. Ajde, ajde. To je to. To je to kadrovi. A neću. Priča, ne, ovo neću koristiti. Samo ovo ovaj, pravi kao ono, taj meni ti bi prilazim ono, skutjecu i mi, cijelu ekipu. Negavaš, ovom pravljaju samo ja neđem posao, znaš ovo. Da. Da, i ovako se zove, meni bilo pivo, stoji ovdje, jako... Priča, ajde. I zakaču nogom pivo i prosto bi ono, kurac, kao, znaš, ovo, kao, bilo, kao, izvini, kao, švetarac. Ja, kao, ono, balkanski stav, ono, kao, šta ti, kao, pijeno, podalo, ne. I ovako ide Baulja i poslije minuta ovako donosim pivo, kao izvinjavam se, kao brat mi je dobio ovaj dete, ja sam malo više popio, kao evo kao pivo. I ja se smorio. E, ovdje mi se razimo s autobusom, mali požarevac. Čekaj, danas ne jedeš prasiti. Ouu, strava, danas ne jedeš što nama prasiti. Pa ne znam, vidjet ću kako će to izgledati. A dobro, kaži da loša prasetina, mi samo snijemo loše objekte koji gde loša hrana. Da. Neće biti problem. Snijit ćemo tako, ne, mi ćemo me sa žrtovat ćemo se, brate, mi ćemo... Možda ih lupo da ne jedeme ljudi... Ne, znam. I onako gastromaratona snimam samo da bi jeo. Tako je, ali gastromaratonac, nemoj ti da, gle... Ja znam da zbog vas. Uzet ćemo tebi za poneti, brate, za zamrzivanje. Pa ti čekaj kad prođe post, pa ti nešto kažu. Nemoj sad, sad si najavio da postiš, sada se ugrešiš pred Bogom i oma danas, kao sad sebe opravdavaš, kao. Je kao, ali danas ću napraviti izuzetak, nemoj, danas budi karakter. Danas budi karakter. Milan i ja ćemo danas podneti žrtvu. I za tebe ćemo povjeti. Ja ću sjeciti. Nema sjećanja. Nema sjećanja, ako danas... Evo, išli smo s autoputa, nikad se kraće nismo vozili autoputa. Baš sam to htio da kažem. Samo, možeš da se mi snimiš. Čekam da snimaj se sam, evo. Ni na istok, ni na zapad, na severiju. Vlaško polje, prošli smo selo koje se zove Vlaško polje. Ovo je Daščara. Evo je, čuvena pečenjara Daščara. Ćemo na kafu ovdje? Ajde. Ajde, idemo. Evo je, dosta ljudi nam je pisalo da obiđemo ovo... Ovo mesto. Mesto, da, Daščara. Ajmo, ćemo pored džipa da stanemo, šta nam teško? Te otvorimo, a? Ne date mi da izađe. Imamo čaj vlog, ti si naše dete. Aj, sad čekajte tu. Sad ću je srknemo kafu sam. Doćemo mi brzo. Izvolite. Kako predsjednik? Izvolite. Hvala. Tako je. Ova
je zamirisalo, jaoj! Jaoj! Daš čaro! A, ali miriši bok. Uff! Ja sam bio ovdje. Nisam, evo prvi put sam, brate, ali pratiš miris je. Da kako smo našli Jonuza, a? Da vidi ovo. Oj, jod! Da vidimo kako se... A, se vrti. Oj, jod! Prasići, jagnići. Pa komada, prasići. Da se nećeš prihladiti? Ma daj Bože. Ajde vidimo kakva je daščara. Veliko. Veliko, brate. Dobar dan. Dobar dan. O, više. Opa, brate, kao pa. Ljudi, srati smo daščaru da popijemo. Evo, srati je. Ovo nije za snimanje. Ovo nije za vlog. Ovo će biti jedan anegdota. Ovo je primjer korona ludila. Da. Majke mi, jes. Hoćeš da jedeš, ja kvarče mesa, staviš usta maske, skineš masku, debilizam, kupus. Ma debilizam. Daj, ajde bre. A nema nikog što najgore. Nema ni prazno. Prazno. A, bukvalno prazno. A možda zato ni nema, brate, ljudi. Evo ga. Ne volao živjeti nekad ovako u selu. Pa iskreno te budem... Ne ovako. Neko planinsko selo, ali ne mogu sebe da zamislim, brate, baš da živim tamo. Ja tamo mogu sebe da zamislim da dođem na 10-15 dana, da se restartujem i da se vratim u ovo ludilo. Jer ne znam, ne bi mogao da, ja bi. Da živim bez ludila. Ja, ja sam nekako 200 na sat. Ti bi mogao? Da. Ja onako. Trahina, gdje se nalazimo sad? U Orašcu, gdje je podignut prvi srpski ustanak 1904. godine i da nije bilo Karađorđa, pitanje da bi bilo gastromaratonca. Jer, zahvaljujući Karađorđu, mi živimo u Srbiji, a gastromaraton zredno obilazi Srbiju, jer da nije bilo njega, možda bi se sva ova mesta koja ste do sad obilazili, nalazila u nekoj drugoj zemlji. A vamo, ustanak je podignut Marićevića Jaruga, ako se ne varam. Mislim da je bila neka svadba, ako se ne varam. Evo ga Marićević. Da, i da su se Srbi maskirali u svatove i da su tu organizovali taj prvi sastanak i odatle je krenulo oslobađanje Srbije od Turaka. Maraton. A? Jonas, došli smo, ne znam da se čuje od vetra, ali došli smo da obiđemo Orašac pre nego što odemo u Kovik. Spomenik Karađorđa u muzej. Tako je. Morali smo da svratimo. Crni Đorđe. Stvarno fenomenalno. Idemo dalje. Evo, navigacija nas vodi. Navigacija nas vodi. Bukovik, ali neki čudan put. Neki šumski put. Da. Opa, idemo nizbro. Za mene je Indija svetinja. Nikolpa Sika, kako kaže ova navigacija. Čudna istorijska bitva, sada. Da. Kao da mu sin bio kriminalac. Ajmo. Jezero, prodavnica. Jel ti znaš jednu anegdotu za Nikolu Pašića? Znam neke, ali... Kaže ono, jednoj beogradskoj kafani i ono da plati, ovaj konobar mu kaže račun i on plati. I kaže mu konobar, gospodine Pašiću, moram da kažem, kad vam sin dođe, uvijek ostaje bakšiš, a vi slabo. Kaže on, pa lako njemu kad mu otac Nikola Pašić. Sad je bio u Nišu. Da. I bio u nekom restoranu i donose mu ultimatum Austro-Ugarske, objavljen rat. I što ja bih rekao? Spasa nam nema, propasti nećemo. I tako je bilo. Da. Evo, sad se vraćamo na glavni put. Pa smo se provozili, a? Da, malo vidiš. Neke zanimljivo fabrike. Zanimljivo što nas ova navigacija vodi ovdje, ovo baš zanimljivo neki potencijalski. Opa, baća, da vidimo, a? Opa. Spevaju moje tužan čuti, niko mi je žao kao meni. Što mi gravi sada drugi ženi. Bez cuko. Puno je bilo preporuka za mali hrast. Puno, možda najviše za mali hrast je bilo nevjerovatno. Znači, jednostavno. Ne, vjerujem svinjetinu, to prvi put čujem.
Pa to su mi nazvali. A ne, to, pajadere, to je ovaj, a, da, da, da. Poznata je po tome što praseće pečenje koje se služi nekim kockicama bez, bez kostiju. Kostiju. Znači, samo bockaš i jedeš. Bukvalno čovjek ne treba ti nož. Nema kostiju uopšte. Znači ne služi ti kad poručiš kilu pečenja, ne dobiješ kosti, ništa nego sve mjese. A dobro što te briga, ti postiš. A da, tebi to ništa jednako ne znam. Ko je rekao da ja postim? To je bila fora. Vidim kako ćete mi reagovati. Pečenjara mali hrast. Evo, pa vidite da ima kola. Jebi ga, pola evo, 11 sati nema još ono... Već gužva na parkingu. Da se parkiramo ovdje, ja? Da. Ručno dobro drži. To je to. Milano je hladno, idemo unutra. Mali hrast. Mali hrast. Gdje smo? Dobar dan. Dobar dan. To ti da radi. Zeleni. Rakiju da popričamo. Jesu živio. Hvala. Supruga i dva radnika. To je bilo na početku. Ljudi prepoznali kvalitet i ko će ide dolazi. Stanković, pa i onda dođu na jednu, tri puta dnevno. Mali hrast. Mali hrast. Možemo da kažemo da je pečenje bilo fenomenalno. Da, vrh, vrh, vrh. Pogotovo što ne trebamo nož uopšte. Znači, bukvalno može sjede čačkalicom. Male bajaderice, bockaš,